Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Nikola Lalović, a ovo je još jedna Meridijan uživo emisija. Ovog ponedeljka smo se posebno potrudili, doveli smo vam dva gosta, a posle jednog derbija, pre drugog i pre finala Kupa Radivoja Koraća koji nas očekuje za tri dana, sa nama je košarkaš Partizana Vanja Marinković. Vanja, hvala što si došao. Hvala na pozivu. Prvo, čestitke na pobedi sinoć. Koliko je ona bitna za tim? Znamo da vas je, jeli, rezultatski vratila u poziciju da ne budete četvrti. Osigurali ste play-off. Koliko i pre svega, jeli, pobedili ste budućnost jednog od najvećih favorita za osvajanje ABA lige. Koliko je to sve bitno za tim? Pa mislim da je dosta bitno što kažeš ti na tom planu za final, za play-off u stvari, ili Final Four. Play-off, da. Da. Final Four je kad se igralo na jedno, će biti, da, ali... Ovaj, ali mislim da je više mnogo bitno na psihičkom planu, posle teškog poraza u Berlinu i posle kola pre toga da se nastavi neki niz dobrih partija u Zagrebu gde smo igrali jako, jako onako solidno, timski, drugo poluvreme. Mislim da je jako bitno, s obzirom da smo dobili ekipu koja igra sve bolje u Euroligi, dominantna u ABA ligi, sa velikim ovim igračima, sa dobrim trenerom, zvučna imena. Mislim da je jako bitno. Pomenuo si, jeli, da ste kao tim ovo dobili, pa baš sam to želeo da pitam. Nekako Partizan odavno nije ovako izgledao dobro timski, u smislu da, eto, sinoć, mislim da je trener Trinkieri čak i na konferenciji za štampu pomenuo Gegića kao nekoga ko se istakao. Nekako svaku utakmicu neko novi iskoče. Pa to je, mislim, to je ta neka igra koju mi igramo, da nećeš imati igrača koji će ti svaki meč davati po 20 kusur poena, nego će se svaki put neko drugi da iskoči, a uvek ćeš imati ekipu koja igra timski i u napadu i u odbrani. Mislim da smo juče i u kolo pre toga stvarno ono, na terenu izgledali stvarno onako kao ozbiljna ekipa koja pretenduje na finale ABA lige. Sećam se u nekom intervjuu koji ste dali, to je bilo posle onih pobeda nad Trentom i nad Megom, čini mi se u gostima da je bila ta Mega, da ste tada rekli ne trebamo se zaletati, nije Partizan još izašao iz krize. Da li je sada Partizan izašao iz krize? Pa, pravo ti kažem, ne znam i dalje, zato što je to dugo je to i vreme koje smo bili, da kažeš, u toj krizi po znacima navoda. Prošle godine smo ispustili taj play-off našom lošom igrom u nekim bitnim utakmicama Mornar kući. Mislim da smo ove godine dosta podigli nivo naše igre i mogu da kažem da smo izašli iz krize na tom planu. Ne mogu da kažem iz krize skroz, ali kad se bude ušlo u finale ABA lige, kad se, ako Bog dao, osvoji Kup Koraća, i domaća liga, mislim da ćemo tad reći da je klub izašao iz krize. Moram da pitam, treća ili četvrta pozicija za Partizan, možda i druga, nije nemoguće, mada, eto, pa dobar raspored ima CDVita, igra sa Fenjerašima. Jeste. Mislim da smo sami krivi što nismo na drugoj poziciji na kojoj smo mogli da budemo vrlo, kažeš, lagano. Imali smo utakmice koje nisam sve da izgubimo. A jedna utakmica i dva poena protiv CDVite bi bilo dovoljno. Pa dobro, jeste, da, ali imao si Krku na strani koju si trebao da dobiješ, imao si Moravu na strani koju si isto trebao da dobiješ. Zadar kući nije za neki, za neku dalju priču, to je stvarno bila, ne kažeš, najgora utakmica i najgore smo izgledali tada. Kada je bilo najbitnije, to je bilo još u areni. Mislim da treba da idemo iz meča u meč. Sljedeća je Crvena zvezda. Nemamo više Evrope. Mislim, to je i dobro i loše. Eto, sad je kup, tako da
idemo iz meča u meč, sledeći Novi Pazar, tako da što se tiče tog nekog finalnog plasmana, mislim da ne treba da se bavimo tim nekim kalkulacijama i ostalim stvarima, nego samo da igramo maksimum. Ja da podsjetim naše gledaoce da mogu postavljati pitanja našem gostu, on će rado odgovoriti na njih, a evo i pre emisije smo dobili mnogo pitanja. Savić 01 pita kako bi prokomentarisao sinoćnu atmosferu. Mislim da je bila stvarno jedna od boljih u rangu sa Ritasom, sa Monakom, u kojima nismo slavili. Mislim da se da publika ponovo vidi da i igrači i stručni štab i ceo klub radi sjajan posao. I naša publika, mogu da kažem da su to ljudi koji znaju košarku, znaju kako se to radi. I oni umeju da osete trenutak. Tako je. I nama znači kad je puna hala, stvarno, mislim, bilo bi teško da se dobije onaj tim od sinoć pred jedno 3000 ili 5000 ljudi. Juče je bilo možda i više od 7, mogu da kažem. Možda i nije, jer je bio onaj iza koša, onaj deo prazan zbog drugih stvari, ali... Bile su pune stepenice. Da, bile su pune stepenice. Stvarno je bilo je stvarno super igrati, pogotovo igračima kojima je ovo prva godina u ovom klubu. Mogu da kažem da smo novici i navikli, pa malo se i odvikli, jer toga nije bilo neko vreme, ali opet na svu sreću je puna hala. To sam takođe želeo da vas pitam, kao neko ko je u klubu već 5-6 godina u prvom timu, a i više u samom klubu, da li ova trenutna atmosfera na tribinama može da se meri sa onom iz prvih sezona kad su tu bili Saša Pavlović, Mačvan, Tepić? Pa pravo ti kažem, ne znam, bilo je to davno. Nije to bilo prošle godine, to je bilo pre jedno 4 godine. I nije bilo ovih podela. Možda je i bilo, ali nije se to ovako osjećalo. Kada meni kažu, mama kaže, sinoć, ja sam samo čula ove navijače kao ovi s tamo ne čuju. A ja sam čuo ove što se njoj ne čuje, što se meni čuje. Tako da, mislim da kad bi cijela hala pevala kao jedno glas, to je bilo... Ono, kao kad je bila Euroliga, kad je došao Fenerbahče sa ekipom koji su bili Bogdan, Westerman, Žo i ostali. Ali mislim da je ova, znači da je ova atmosfera bolja, ako ne onda jako blizu onoj atmosferi kad su bili Saša, Tepić, Milutinov, Mačvan i ostale ekipa. Radanović, Aco, pita šta ti je najveći cilj u Partizanu? Cilj mi je da se osvoji ABA liga. Pošto sam osvojio sam i ovu domaću ligu svoje prve godine. Bio sam u timu, osvojio sam kup. Mislim da je cilj moj, a i svih nas najveći, da se ABA liga vrati tamo gdje je mesto. Sledi kup Radivoje Korača. Nekako taj osvojeni kup prošle sezone bio jako važan i navijačima i svima u klubu. Bio je prvi trofej tima posle nekog vremena. Može li Partizan da odbrani titul? Pa idemo tamo kao branioci titula, ali mislim da idemo tamo kao tim za koji svi misle da će da osvoji. Jer je tu opet Zvezda koja ove godine stvarno igra sjajno u ABA ligi. U Eurokupu imala neke utakmice kao i mi. Nažalost, nisu prošli dalje, isto kao i mi. Ali stvarno imaju zvučne imena. Evo, danas je došao Casey Rivers, čovjek sa euroligaškim iskustvom. Tako da, ne idemo kao favoriti, ali idemo na trofej. S obzirom da u sledećem kolu ABA lige, odmah posle kupa, sledi derbi, moram da pitam i kako komentarišete dolazak Casey Riversa? Pa dobro, ja ga znam. Mi ga svi znamo iz Reala, iz Panathinaikosa, stvarno veliko iskustvo, sjajna karijera u Evropi, mislim da će Zvezdi samo doneti dobro. A nama još teži posao u odbrani i da dobijemo Zvezdu.
prošle godine, ako se dobro sećam, baš ste vi prelomili taj polufinalni meč sa Megom. Posle u finalu zablistao Williams Goss, ali onako, pre svega je ta neka čvrsta odbrana Partizana, timska igra presudila. Pa šta je ono što je presudilo prošle godine da se osvoji taj trofej? Nekako ove godine Partizan ulaz, deluje mi da mnogo više ljudi sada očekuju od Partizana pred kup nego prošle godine, što je to bio slučaj. Pa jeste, mislim da pred prošli kup koji je bio u Nišu, isto mislim da nismo beležili ovako sjajne mečeve i sjajne rezultate. Pa niko i nije očekivao da će taj kup doći. Ove godine to svi očekuju zbog dobrih igara, za malo top 8 Eurokupa, što uopšte nije mala stvar. Za ovakav klub koji je od avgusta do februara doživeo mnogo promjena. I mislim da navijači samo treba da budu tamo, treba da budu uz nas. Mi smo prošle godine, eto, uvijek je teško igrati tu prvu utakmicu sa ekipom iz domaće lige. Mislim, njima je to nagrada za sjajnu sezonu. To je utakmica sezone za njih. Apsolutno, da. I nama je ove godine Novi Pazar, ekipa koja je sjajno igra u kući i na strani. Mislim da će biti, iako se misle da će biti lagano, neće ni malo. Pogotovo stranci ne znaju kakve su ekipe u domaćoj ligi, one su jako čvrste. Tako da, ali eto, mislim da prošle godine smo se Megi odlužili za ono tamo godinu i eto, onda je finale sa Zvezdom, derbi je meč za sebe. Mislim da smo sjajno otvorili, dosta pogođenih trojki, bilo prvom poremenu, vodili smo sa 20 razlike i više, mislim, protiv evroligaške ekipe tada. Na startu samo, da. Apsolutno, da. Mislim da onda su oni vratili, što je bilo i za očekivati. Ali no, eto, mi smo nekako izdržali i osvojili kup. Iako Partizan nije prošao dalje, kao što si napomenuo, u tih top 8, u četvrtfinale Evrokupa, eto, nesrećno je ušao onaj šut Parahovskog, ko zna šta bi bilo posle protiv Albe, ali deluje da za razliku od Zvezde, koja je malo, da kažemo, u daunu posle tog Evrokupa, da je Evrokup podigao Partizan. Čak i ako se nije prošlo dalje, nekako mnogi od Partizana nisu očekivali ni prvu rundu da prođe, pogotovo nakon starta. Pa jeste, mislim da, eto, nisu imali sreće. Nije to sreće, nije šut Parahuskog odlučio, nego mnogo pre toga. Nego će si misliti da je njegov šut, jeste, on je dao na pobedu Ritosu za prolaz u top 8, ali mislim da smo sjajno igrali. Mislim da smo, da nam je taj Eurocup dao neki dodatno neku motiv i snagu za nastavak ABA lige, što se vidjelo i sinoć i u Zagrebu. Nismo pali psihički, što je jako bitno. Sad što je bilo kad je bilo? To možemo samo da nagađamo. Mislim da Zvezda isto imala je, pa kao i mi, mislim, eto, Francuskoj su izgubili od ovoga Limoža, da. I čovjek koji trojku nikad ne šutira, on je da. Mislim, kao i Parahovski, što nikad ne bi uzao taj, mislim, šutu. Ono, kad je normalna igra, ide gleda kao kap. Ali eto, to je sport. Mislim da sad i mi iz Zvezde imamo vremena da se spremimo za play-off i za kup i za domaću ligu. Dobro, nadamo se da će se i Zvezdi i Partizanu to vratiti sledeće sezone, da će biti sreće negde kad bude bilo potrebno. Ova sezona je za Partizan počela, da kažemo, malo sporije. Bilo je i nekih poraza koji se i nisu očekivali, s obzirom da su se posle tog osvojenog kupa velike nade polagale i u tim i u Nenada Čanka. Šta je to ukratko, ako biste mogli da mi kažete, što je promenio Andrea Trinkieri svojim dolaskom? Nekako deluje da je on i samim dolaskom, da je atmosfera u klubu se promenila. Pa mislim da su navijači znaju ko je on. On je trener koji dosta godina vodio
evroligaške ekipe, svi ga znaju vjerojatno kao samo trenera Bamberga, on je vodio pre toga i Unix i Cantu, tako da, pa da. Mislim da prošle godine, da li je to neko opuštenje došlo povodom posle kupa, lako ćemo, sve je okej, okay, ali ispostavilo se, eto, opet sa FMP-om nije bilo najsrećnije kao ni godine pre toga. A dolaskom Andreje, mislim da navijači, opet se ponavljam, koji prate košarku, a to su naši navijači, da su prepoznali da je on veliki stručnjak i da s njim ova ekipa može da ide baš daleko. Šta je ono što je prvo što je novi trener rekao po dolasku u klub timu i šta je ono, zanima me takođe, šta je vama rekao prvo? Pa svako je s njim imao razgovor nasamno, jedan i jedan, tako da to moraš da pitaš igrača odvojeno. Svakim je pričao na drugi način. Mislim da je, šta je rekao? Rekao je da je došao, da će dati sve od sebe, da ovaj tim tada u decembru ili novembru kad je već došao, da će ići samo na gore. I tako je bilo. Mislim da pod njegovim vođstvom, mislim da stvarno smo i Eurokup, eto, prošli dalje. Za malo prođemo dalje u top 8 i ABA ligu igramo stvarno sjajno u poslednje vreme, tako da ništa se, možda neki porazi nisu trebali da dođu, ali sve ima svoje. Ali eto, nikakvih kikseva, po znacima navoda, mogu da kažem da nije bilo. Nekako deluje čvršće ekipa, nekako deluje borbenije ta odbrana. Nekada onako deluje i kada ispadne neki igrač, da se nekom srčanošću to nadoknadi. Pa jeste. Baš onako ratnički Partizan, da, gledamo. Da, pa to je košarka koja tip. Košarke koji će da osvoji titule. Neće da osvoji titule igrač da dela 25 poena i da primiš te 10 poena. Što je bio i kod nas slučaj pre dve godine. Ali eto, mislim, opet kažem, niko neće da ima svaku utakmicu 20 poena, nego će svaki put neko drugi da iskoči. Što je normalno, ali odbrana je tu. Mogu kažem da mi na odbrani bukvalno svaki trening radimo. Tako da, mislim da je taj rad da se ispoljava na bitnim mečevima. Možda malo prepoznajemo u toj izjavi Kobija Bryanta, znam da vam je da ga volite, bilo je ono njegovo Harden u stil ne uzima prstenje. Da, pa eto, mislim, ono što kažeš, odbrana osvaja titule, a igrači osvaju tekme. Ali eto, mislim, eto, Kobi je živi dokaz toga. Da se još malo usredsredimo na pitanja publike. Pita mi top 1, 2, 3, 4, 5 posle Partizana, u kom bi klubu volao da igraš? Kom bi volao klubu da igraš? Pa volao bi da igramo u Evroligi. E sada, u kom bi klubu, stvarno ne bih se žalio ni za jedan klub pošto Evrolige, ja stvarno jaka liga sa stvarno jakim timovima. Ne mogu da kažem nijedan klub tačno i ni iz koje zemlje, ali da mi je cilj Evroliga ili eto, primjer, u Eurokupu ima dosta jakih ekipa koje nisu u Evroligi, ali eto, Lokomotiva, Valencija, Unikaha, tri mogu da kažem skoro Evroliga. Mislim, evroligaške ekipe nisu igrao slučaja, eto, Lokomotiva prošle godine je imala, se pobedi i na kraju je izgubila od Vršfaki u finalu, igrao samo ovoga Skotija koji je dao dve tekme koliko je 70 nešto poena. Mislim, to se ta dešava i eto... Ne može se protiv toga. Da, ne možeš protiv toga. Tako da, eto, mogu da kažem, Evroliga ili jaka evropska ekipa. Milan 1987, zašto Vanja sve više igra kao Tripković, uglavnom se kreće van 6.75, gde juri šut za 3 poena. Zašto se toliko limitira kada ima odlične fizikalije za prodor? Ja sam to bi pričao baš sa Andreom pre jedno par dana. Mislim da
njegova zamisao moje igre i timske igre da je da ja tako igram, da igram bez lopte, što se kaže off ball, ovaj, kao Tripković, mogu slobodno, nije mi uopšte teško da kažem jer je to stvarno bio sjajan igrač koji, eto, nažalost zbog povreda i dosta operacija, nije napravio još veći uspjeh u ovaj, svojoj karijeri. Ovaj, ja sam tu ulogu prihvatio, Andreja mene vidi tako i to će tako ostati. Dokle god, šta god on meni bude rekao da ako treba ovako, treba onako, to je to. Baš sam želeo i to da pitam. Svi koji pričaju o košarci kažu da je šut varljiva kategorija. Koliko je teško biti šuter? Nekako, ako ne uđe prva, druga, već se tu potkrada nesigurnost, koliko je potrebno biti mentalno spreman, siguran, smiren, samopouzdan, da bi se igrao na taj način? Pa pazi, šuteri, opšte poznato da moraju da imaju pamćenje kratko. I mislim da šuteri moraju da uzime neke šuteve za koji će bilo ko reći da to nije šut iz nekog rezona, ali to je tvoj posao i tvoj posao da šutneš. Mislim, da li sad da li bio neki šut koji neko misli da te nije trebao ili jeste, to je sad neka druga priča, ali mislim da šuteri stvarno treba da imaju pamćenje kratko i da rade svoj posao, da iz blokade sačavaju, da čitaju odbranu. I opet kažem, šuteri će isto da ono, kad nema šuta će napasti jedan od driblinga pas ili opet će da ide na ovaj završnicu. Tako da nisu šuteri oni igrači koji će samo da istrče iz blokade i da opale. Nego i oni isto čitaju igru samo na drugi način. Nije sve u ovome pick and roll. Danas je dosta igra košarka off ball. Tako da, mislim da, kažem, šuteri nisu samo oni koji idu iz dijamanta i da opale. Kad je vaš ulaz u pitanju, onako prepoznatljiv je, dosta pričali ste čak i da je Milenko Tepić to prvi primetio. Pa jest, da, Tepić. Rekao je da, mislim, eto, nesvesno, kad idem u ulaz, ja ih hvatam pod mišku, izgleda kao da igram ragbi, ali nekako mi je to najsigurnija. Ne možeš nikog da mi uzme stegno meso s nagom i nije ni problem da iznesem onda do koša. Izgleda dobro na highlightsima. Da, izgleda ono kao što ću da nekoga razvijem. Kao bukvalno ono, NFL. Ali, tako je, mislim, ne pravi nikakav problem. I ne uzimaju lopte, što je najbitnije. I ne uzimaju lopte, da, kad ono, na čačkanje. Tako da to je to, nema ništa da... Ono što deluje mi da zaista onako i u medijima i među navijačima nije dovoljno propraćeno, to je vaš napredak u odbrani tokom karijere. Okej, naravno, vi ste ušli u prvi tim Partizana sa 16-17 godina. 17. Teško da neko tada može biti elitni defanzivac. Sa vremenom ste i fizički napredovali, ali i taktički u odbrani, tako da sad onako... osim tog šuta za koji se vezujete, deluje mi da se sve više vezujete i za te efektne blokade koje su sve češće. To su oni chase down, ono, i to sam, Boga mi sam to početi varim, mislim, prve godine u ABA ligi svoje, ono, da, i to nije nikakva filozofija, samo hvataš korak sa igračem i skočiš kad i on sad daćeš... Treba osjećaja za to. Treba osjećaja, da, ali nema neke filozofije. Mislim da je odbrana jako bitna stvar u današnjoj košarci i mislim da ljudi, što kažete vi, ne brate to dovoljno, nego ono, sve su oči za napad, za koš i za to, ali mislim da i da kad ne ide u napad, mislim da se igrač vraća u igru tim sitnim stvarima, preuzimanje, kada čačneš loptu, kada u nekom loptu kradeš, skok u odbrani, dobar odbrana jedan na jedan kada sačuvaš igrača, mislim da je to, kada ne ide, to je odlična stvar za vraćanje u meč. Želeo bih da vas pitam, baš sad kad ste pomenuli da, eto, ne prate ljudi toliko odbranu, gledaju poene, koliko košarku menja statistika, to što sad svi gledaju taj
procenat, sada svako može da vidi procenat šuta, sada, da. Recimo, indeks korisnosti koji je po meni jako nategnuta statistika, ne doprinosi dovoljno razumevanju toga što se desilo na utakmici. I to što ste takođe rekli, neko kada je šuter, on dobije loptu dve sekunde pred kraj. Pa da, pred kraj šutne preko dano, ruke da. I onda je slabiji procenat. Jeste. Mislim da ovaj, eto, za nas svi prate to, mogu da pogledaju u statistiku iz treće rumunske lige. Svi gledaju box score. Svi gledaju box score, tačno. Ovaj, taj P i R. Ali mislim da je najbolja brojka, kad se već gleda box score, da je plus minus najbolja brojka i da to vidiš koliko je tim napredovao tvojim borakom na teren. Ovaj, nažalost, ljudi dalje to ne mogu još da shvate jer njima je sve u poenima, u ovaj, skokovima, asistencijama, ono što se vidi, na što se publika diže. Ali ima igrača koji nula poena daju, a plus minus im bude mnogo veći od najbolje skorera ekipa. A Shane Battier je bio baš onako primer toga. Pa eto, Shane Battier onda 4 da... 4 poena, 2 skoka, plus minus 17. Da, a LeBron James ima 65 poena i plus minus 3. Tako da, ovaj, mislim da, ne kažem, brojke su stvarno sjajna stvar i asistencije i, ovaj, i ti indeksi i skokovi, ali mislim da je plus minus onako naj... bolja slika igrača ovaj, na tom meču. Da podsjetimo sve naše igrače, kada već Eli evo dolazi, Kup Radivoje Koraća, tu je ABA Liga, tu je Euroliga, NBA, najbolju ponudu na košarku možete naći u Meridijanu, a kada već pominjemo domaći sport, vraća se domaći fudbal, i u Srbiji, i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini, pa da podsjetimo na našu akciju prema kojoj ako odigrate na jedan tim, znači kec ili dvojku, u jednoj od te tri domaće lige, ako vaš tim povede sa dva razlike, prošao vam je tiket. Znači, nebitno, ako na kraju izgubi ili bude nerešeno, vaš tiket je prošao. Želeo bih da pitam takođe, eto, dugo ste u Partizanu, koliko je vama kao mladom igraču, jer ljudi isto to zaboravljaju, već dugo ste u Partizanu, pa se zaboravlja da vi dalje prilično mladi igrač, koliko vam je bilo teško to što je Partizan često menjao trenere, evo već čini mi se šesti trener od kad ste vi tu? To sam rekao dosta puta, mislim da... Ja sam sa 18 godina promenio već jednog trenera, to mi je već bio drugi trener u Partizanu, ovaj, ozbiljnom klubu. Ovo mi je, ja mislim, da li je pet ili šesti. I svako ima neku svoju filozofiju. Ljudi, ovaj, to ne mogu još da li da shvate ili vide, ali dosta je teško navići se na 6 trenera u 5 godina, svaki ima neku svoju filozofiju. Jeste, ja sam dalje još mlad, 22 godine, ima još ispred mene dosta da se igra, da se gura. Tako da, meni je to, mogu da kažem, žao što Duro Jošić nije ostao godinu duže. Ali dobro, to je sad neka druga priča za neke druge ljude, ne za nas. Mislim da... svaki trener kad dođe pokušava da nametne neku svoju filozofiju, da vidi da prvo da upozna igrače svoje nove s kojima je tu ili godinu dana, ili 5 meseci, ili 2 godine, nikad se ne zna, pogotovo kod nas u posljednje vreme. Tako da, teško je, ali nije mi strano sad kad bi otišao, ne bi mi bilo problem da se naviknem na neki drugi sistem, pošto sam ih dosta izmenjao. Kako je bilo sarađivati sa Duškom Vujoševićem, jeli, trenerom koji je poznat kao neko koji je razvio toliko talenata i pre svega nekako deluje da ste tada imali drugčiju ulogu nego bilo kada drugo u Partizanu. On vam je često davao i loptu u ruke, igrali ste i pleja čak ponekad. Jeste. Mislim da Dule ima sjajnu filozofiju povodom mladih igrača.
Ja se sećam sada, evo, baš protiv Jasmina Repeše, CDVita, kući, Tepić, se trening pre toga je leđa, jako ovaj, nešto, da li je sušino, ne znam ni ja, i zamenik, mislim zamenik, drugi play je bio Boris Dao. I priđe meni dole trening pred večer, pred CDVita i kaže, ti si sutra prvi play. A ispostavilo se da je to bila jedna od najbitnijih utakmica te sezone za plasman ovaj, play-off. Play-off, taj je počeo play-off. I eto, mislim, ja sam igrao na play-u sa 17 godina protiv CDVite, protiv Bilana, Ukića, Gordića, Pilepića, mislim, sjajna je bila ekipa CDVite, ona sjajna. Ovaj, i on nema straha da da klincu loptu ruke da mu rešava. Ja sam i te godine par puta imao šut za pobedu koji nisam pogodio, on mi nije ja rekao, jer mi je baš on rekao da šut. Ali to je opet nauk za dalje neke, ovaj, za dalje godine, kako vam kažem, za sledeće godine. Tako da mislim da je stvarno bila privilegija s njim raditi. Ponavljam, žao mi je što nije ostao duže u klubu, što nisam još duže s njim radio, ali eto, desu se neke stvari koje po meni nisu trebali za desi i to je to. Taj neki sam početak vaše karijere u Partizanu, imali ste onako nekoliko utakmica koje su se baš isticale. Da kažem, znali ste da zablistate sa 15-20 poena. Da li su možda te neke utakmice u prvoj, drugoj sezoni u kojoj ste bili pri klubu vam i otežale kasnije, zato što onako prerano se očekivalo od vas da sad svako veče date 20 poena. Ja znam kad sam pričao sa ljudima, prva utakmica Vanja Marinković 20 poena i kao, a što nije u drugoj? Pa. Vidi, ja sam... Duli imao sjajnu filozofiju povodom toga. Ja sam dao prvi 20 poena, čim se vreme zateo u Pioniru. I sledeća je bila Asisoft, kući, Eurocup. I Dule meni priđe po tem treningu, predi kaže, da nećeš da odigraš loše. Ja kao, šta? Ko nemaš da nećeš da odigraš loše, da se ćeš da budi, imat ćeš ono pojene. Rekao, dobro, ja dam tu 20. I on meni se da priđe kao, vidi mali, kao, znaš, iznadio si me. Gledamo, sledeća utakmica je bila Levski u Sofiji. I ja, ono, samo pozdanje puca, klinac. Levski Fenjera, što je? Levski, da. Ovaj, ekipa, mislim da su bili poslednji, ali smo igrali kod njih. I opet kažem, nije imao lako. Se vraćam na priču da je nikad nije lako igrati u ABA ligi. ABA liga je jako teška liga. I ja šutnem jednu promašim, drugu promašim, primim dva koša od moj još meni da lično. Taj malot, dobro meni kaže, marš napolje. Rekao, de, kaže, idi tamo da se ovaj, pre svučeš. I ja ono, odlazim da se skidam, plačem normalno, ne znam što me snašlo. Mislim, ne istaro me čovjek za utakmice. A nije prvi put da nekoga ne istaro za utakmice. I bila je tuna tuča, ono, ulazi navijači na teren i sve to. Sad sam malo skrenuo s teme, ali samo završim priču. Ulazi samo kondicioni trener, da me tu kao teši. I cijela utakmica malo onako stesna. Oni koš, mi koš, oni mi na desno, oni spuste na pet. I ja rekao, sada ako izgubimo, rekao, ubit će me sutra. Znači, sutra će ustajem u pet ujutru, kad sad idem iz Bugarske, da imam jedno 7 treninga. Na kraju sve sreće pa smo dobili. I ništa, onda sam imao s njim razgovor do 4 ujutru u sobi, u hotelu. I bilo je normalno sutra se sve super, ali kažem, u momentu tom, meni se sve srušio, tako da, tada, kad sam ja to vezao, znači, eto, 1.20, Dule je znao da će kad tada, eto, da li je sledeća ili druga, biti nula. I nije normalno, eto, Luka Dončić je jedan primer, jedan u milion, dečko igra fantastično, znači, igra kao da je Euroleague već 10 godina, ima iskustvo, kao ne znam nijako, da klinac igra stalno, znači da daje stalno po 20 poena.
nije normalna stvar. Ovaj, mislim da su se navijači na to, da kažem, su kao očekivali, sad će naš Vanja sad svako daje 20, 20, 20, 20, i onda kao što ovako, što onako. Međutim, ovaj, to je sve normalna stvar, tako da to je to. Na samom startu karijere u Partizanu bio je to stvarno sjajan tim, pominjali ste i vi sada Saša Pavlović, Stepić, Milutinov, Mačvan. Da. Od koga možete da kažete da ste najviše naučili ili ko je onako najveći primer tu bio? Pa ti od svakog igrača možda naučiš po nešto, iako nije tvoja pozicija. Ali eto, ja sam imao sreću da je tu bio Saša Gagi. Bogdana sam zavatio samo finale. Tu sam video neviđenu ludu glavu. Ovaj, ali ti od Mačvana možeš naučiš dosta stvari, od Milutinova, od Tepića, tako da imao sam tu sreću, veliki profesionalci. Sam znam, kad je došao Saša prvi trening, ja sam ono bio u šoku kad je došao na trening Jordan. Taj prvi korak, ta snaga, ja to nisam vidio u životu. Nisam vidio i dalje, znači igram već 5 godina, igrao sam i Eurocup i ostalo, i dalje nisam vidio taj, toliko brz prvi korak i tu snagu u završnici. Nema to kreacije, to je brzina i snaga i to je još nevjerovatno. Kod Bogdana sam video, se Bogdan povredio dan pred finale Zvezde. Ovaj, skrenuo zglobno na ovaj treningu. Čuje se s Tepićem, to je meni Tepić priča i kaže Tepo, da će im sutra 30, da će im 30 svaku. I ovaj kao, ajde, ne, da će im 30, i eto, mislim. To je ta neka glava, ono, no kažem, luda glava podacima navoda što ga je dovelo da sad tamo gde jeste. Tako da, od svih sam mogao da naučim dosta. Primer, od Gagija koji je imao prednju krštenju tad kad sam ja došao, pa ih je nešto posle opet imao neku malu povredu. Ta želja da se on vrati na teren, taj rad van terena, to je nešto nevjerovatno. Čovjek će da imam prvi trening ko da s nama radi već 2 godine, ko da nije imao povredu. Mislim, to kaže da su bili surovi profesionalci. A mnoge zanima to šta je ono što odvaja Bogdana Bogdanovića od drugih igrača. Da li je to zapravo taj mentalitet? Pa mislim da jest. Nema on. Ima on sjajne ruke, ima on sjajne sve. Ali ima i dosta igrača u Evropi koji imaju i možda bolji šut i možda su jači i brži, ali mislim da ta glava kojima je opet Dule, je to za to zaslužen. Mislim da ta glava ga je odvela sad u NBA, gde sad jeste. Pa nije se on naigrao pre nego što se Vujošević vratio. Pa nije, kažem ti. Dve znači, godine eto, on presedao. Jeste, on je igrao za B team, pa onda nije igrao, pa onda uđe na debi na 35 razlike. Treba samo da imaš neki potpuni onaj makeover da bi završio u Kingsima. Da se vratimo i na pitanja navijača. Evo, pitaju uglavnom o jeli novom treneru, pitaju šta Vanja očekuje sa Trinkjerijem kao trenerom, koji je to najveći uspeh koji Partizan može da dostigne sa njim, i Stralinjo pita šta je po tebi sve Trinkjeri doneo Partizanu. Najveći uspjeh koji Trinkjeri može donesu na timu je da ovaj tim izgleda ozbiljno, što je polako i tu. Blizu smo tog cilja. A iz toga svega će doći sjajne partije i daj Bože pekari. A ono što je doneo je neku novu dimenziju košarke, par meni, jer opet kažem, dosta je bio u Euroligi i zna kako igra ozbiljna ekipa. Bamberg je pod njegovim vodstvom zadavao ozbiljne probleme CSKA, Barceloni, Realu. Znam onu utakmicu baš na priču sa Nikolićem, kad su gubili 25 razlike od Barcelone u Bambergu. I na kraju dobili 8. Znaš, nije to mala stvar. Tako da mislim da je doneo dosta, a
ono što, što kažeš, što, ono što sam već rekao, znači cilj je da ova ekipa izgleda ozbiljno i idemo ka tome, a iz toga će doći ostalo. Kad već pominjamo ovaj sadašnji tim Partizana, nekako deluje da posebno kada ste zajedno na terenu, vi i Rade Zagorac, nje i njega da pozdravimo, bio nam i gost u emisiji, da se posebno dobro razumete. Dobro, Rade je play u telu trojke. Rade stvarno kapira basket dosta više nego drugi i više od mene. Nije me sramotno da kažem. Jer eto, mislim, takav igrač. I ja stvarno volim da igram kad je on na terenu, igra za druge, njega da sebe nije on sebi prva opcija i mislim da je stvarno šteta što nije bio sa nama u ovim nekim bitnim mečevima, ali dobro, bit će tu kad bude trebalo sad za kup, verovatno, i za ABA ligu sigurno. Nekako se ta kriza Partizana na startu sezone poklopila sa onom njegovom prvom povredom. Kako misliš kriza? Pa, na startu sezone, kako se on povredio, nekako su se zaređalo nekoliko poraza. Da, povredio, tačno. I taman kad se i vratio, tim se nekako vratio. On se tačno povredio u bar, kad smo izgubili od Mornara. Padna bila je Krka, pa je bila i to, kad smo vezali bar, Valencija, Novo mesto. I na kraju je bio Zadar. Mislim da falio je dosta i nažalost je obnovio tu povredu koja se desila prva. Imao je opet i nos kroz to, operaciju nosa, nesrećno, ali opet kažem, falio je dosta jer je timski igrač, sjajan timski igrač i može mnogo toga da da ovoj ekipi. Mnoge zanima i Marko Pecarski, ogroman talenat, da li nekako očekujete u narednom delu sezone da će dobiti više prilike? Sada je i baš paklena konkurencija ispod koša u Partizanu. Pa jeste, mislim da Pecarski je stvarno talenat i to je pokazao sa svojim godištem da je dominantan jako, a nije ista košarka mlađe kategorije i prvi tim. Ja sam to ostio na svoje koži najgore kada sam se spustio da igram završnice za juniore i to je drugi sport. Treba se navići i on još nije osetio teren na pravi način. Nije nikad dosta, ali mislim da će u nastavku sezone, naravno, i s njegovim dobrim radom i dokazivanjem kroz treninge imati prilike da igra više u domaćoj ligi. Znamo da je jedan od jeli nekih idola vaših tokom ranijih dana bio Kobe Bryant, pa da li pratite sad Lakers-e, hoće li se LeBron dočepati obrve ili neće? Pa pratim, pa da kažem, Lakers-e su mi omiljeni tim, a pre sam mrzeo Jamesa, iskreno, to je bilo ono rivalstvo, ko voli Kobe-a, ne voli Jamesa i obrnut. Ali sam ga zavolao, pošto je prešao u Lakers-e i ja se nadam da će doći Anthony Davis. Žao mi je što su tradovali neki igrače, ali to je NBA, mislim, to je tamo tako surovo, da to je to primjer Harrison Barnes je tradovano po utakmici. To nije normalno. I to je opet je bio onaj trade deadline kao prošle godine, 200 igrača u 150 timova, mislim da sam preterao, ali 20 igrača se izmeni u dve noći. Ja se budim ujutru, vrtim Instagram, NBA TV stranice i samo izlaze trade-ovi. Ne možeš poći više nikoga gde otiš. Pa mučeni ništa uskas, trade-ovali su ga 7 puta za taj jedan dan. Pa da. I valje Wesley Matthews je trade-ovan iz Dallasa u New York, odigrao utakmicu i trade-ovan iz New Yorka u ne znam gde. Da li je Portland, da. Eto, to, mislim, eto, i onda igrali su utakmicu Dallas i New York i su sada igra Dennis Smith u New Yorku. Mislim, i ovaj, i DeAndre Jordan, i Wesley, eto tada. A Kristaps u Dallas. Mislim, smešno, stvarno. Meni je najviše bilo
tužno da gledam čovjeka, ono, sedi na klupi i ono, gleda gore, semafor, na semaforu, ono, piše, Kelly sam bar stradeo, ono, ne znam, ide je stradeo. U Sacramento? Da, u Sacramento. I gledam ga posle da skida dres, baca. Mislim, eto, stvarno je, to je tamo tako surovo i nema pravila. Mislim, nema pravila, sad je nema više te deadline isteku, ali... Ovo, i to dok traje, nisi miran, ali, na primjer, Zubac ima sreću da ne menja grad. Samo je promenio boje, ostaje isto je haličak. Možda u istom stanu. Možda u istom stanu, ne vjerujem, to sam igrao sam da je stan Lakersi. Jel se prate Bogdanove igre u Partizanu? U Partizanu ili u Sacramento? Pa mislim u Partizanu, jel prate Bogdana? Aha, misliš što mi jel pratimo? Pa pratimo, mislim pratimo. Nemamo nešto ne komentarišemo pretjerano. Ali svi pratimo Bogdana, pratimo Bobije, pratimo Jokića. Svi smo s njima igrali. Svako je s nekim igrao u timu, tako da s njima nam je drago što je Jokić na ovo staro, što je Bogdan opet na ovo staro za ovaj Razin Star. Igra je odlično. Svi. Bobi je to opet je počeo da igra. Žao mi je Teja što se tako to dešava s njima, ali eto. Mislim da... Teo, NBA ili povratak u Evropu, što tako? Mislim, na sigurno da je to povratak u Evropu. Nema... Ne, ja mislim, zašto bih ostao u NBA? Nema da ovim čatom smo dali otkaz. Znaš, da neko htio da ga uzme, uzeo bi ga. A ovdje da se vrati uvijek je dobro došao, da malo gledamo, malo je dosadno ono kad nema onih pasova i iskog glane, znaš ono. Ono što nikom nije jasno kako mu je palo na pamet to da uradi. Apsolutno. Evo, pitaju još iz publike da li je sljedeće sezone plan Partizan ili menjanje sredine, a ja bih pitao pored toga koliko je teško nositi se sa tim. Nekako svakog leta čitamo Vanja Marinković ovamo, Vanja Marinković tamo. Prošlo leto je to bila Baskonija, pa je pre toga, ko zna šta, već se i zaboravilo, ali nekako još od te prve sezone stalno Vanja Marinković ide negde. Pa vidi, sad to, ajde, meni isto bilo suludo, pošto ja sam bio na moru pre dve godine. Na plaži i ono, na telefonu vidim vest kao Vanja Marinković u Baskoni. Šta je? Ja nemam predstavu o čemu se radi. Svuda pišu da sam otišao u Baskoni. Pa je bio onda Vanja Marinković u Zvezdi. Što se nikad neće desiti, ali opet. Onda, bilo je tako dosta, ali nema, mislim, to je ono, ja sam u kontaktu sa svojim menadžerom, on odlučuje o moj dalje karijeri. Tako da, to što čitaš, mislim, zvuči lepo sad, mislim, dok to ne bude, od toga nema ništa. Pitaju iz publike da li očekuješ da Partizan može da se vrati u Euroligu sljedeće godine? Pa ja se nadam, mislim da ćemo se sve više dizati i povratkom i Nikolića koji se povredio, nažalost, na treningu pred budućnosti Zagorca, možemo dosta daleko. Sad, da li će biti dovoljno to za Euroligu, vidjet ćemo, ali mislim da play-off oba ligi je da će dosta toga doneti. Mislim, samo ulazak u play-off velika stvar. I sigurno Eurocup sljedeće godine. A Eurocup je, opet, dosta jako. Dosta jako ove godine, sve sljedeće godine sigurno još jače. Pita Alex Cooper, ko je zadužen za atmosferu u slačionici? Pravo ti kažem, nema pravila, svi, svaki drugi dan neko dođe sa nekom pričom o kojoj se priča pre treninga, da je to nešto smešno, nešto interesantno, nešto tužno, ali mislim da nema glavnog lika koji je tu kao prvi za atmosferu, svi smo super i nema pravila. Pitaju iz publike i da li su se voditelj i gost pre emisije dogovarali za odevnu kombinaciju? Ne. Tuli smo se na telefonu.
U kojoj epizodi Đorđe Čvarkov lista vesti, pa se lista novine, pa se iza vidi vest o Vanji Marinkoviću? To je, ja ti kažem, 270 neka. Mislim, može pitaš još ako hoćeš da držam posao, pošto znam. Koje, koje omiljene epizode? Uf, ima ih više, ali eto... Kureci. Kureci. To znači na češkom znači... To znači na češkom znači pilići. I možda put na glad, eto. Od tih novih. Ima tu starih. Ima, mislim, meni njihova svaka presmešna, ali eto... Dve koje bih izvojio trenutno su Kureci i Put na glad. Jel se čeka nastavak? Gledao sam malo pre, sad izašla prva epizoda. Jel izašla danas? Izašla danas. Skroz novo je, tako da pratim ih, nema tu... Jel ima nekog rituala, ne znam, recimo ja sam navikao kad sednem da večeram da pustim Državni posao i gomila ljudi koji ih prati, tako ih prati nekako, ima uvek ritual, svaki dan gleda pa gleda u isto vreme. Ja sam navikao da ustanem. Budim se, ono, prelistam šta mi treba, ono, nema šta da radim, Državni posao. Ručam, Državni posao. Večeram, znači, kad god, oj, nemam neko dopisivanje, nešto nisam na treningu, ili sam, ono, kad sam sam, oj, YouTube preko televizora i Državni posao. I to je samo ide. Ja sad, Državni posao ja nekad, i trocifreni broj, pa se kliknu. Da, znači, ne gledam, nekad i ne gledam, nego ono nešto tu po kući radim, pa ih samo slušam. I bude, dalje mi je smešno, tako da, kada god ovaj, ne gram igrice u kući, to je Državni posao sigurno. Eto, pozivamo momke iz Državnog posla. Da dođu na utakmicu. Da dođu na utakmicu. Mada, deluju mi da su navijači Voše, znamo za, da je za... jedan i navijač Wimbledona. Wimbledona, a ovaj je jedan Voše, da. Ne, mislim da je čak i on Voše, ili nije. On je Wimbledona sigurno Banjac. Banjac, da. Ne znam za Škorića i za Ćiru, nemam pojma. On se još nešto učio je sam engleski da bi mogao da se dopisuje sa navijačima Wimbledona. To samo može bude navijač Wimbledona, nikad žegi, majke. Najdrža pobeda u Partizanu? Ima ih tri. Ako mogu da kažem tri. Apsolutno. Znači, prva je bila kad smo osvojili Srpsku ligu domaću. Pred onim fijaskom što se dešavao sa ono, 5-3 i te ostale gluposti. Ono su gluposti bile. I onda druga je bila kup. Korać, sada prošle godine. Treća je bila CD-Vita, polufinale, pre dve godine u Pioniru. To je mi, ja sam plakao posle pobede, znači kao kiša. Kao sam izgubio. Tako sam plakao. Mislim, stvarno je bilo, ono, iako smo na kraju izgubili mi to polufinale, stvarno je bio poseban osjećaj da dobiješ onakvu utakmicu sa onakvom završnicom u Pioniru. Koji mislite da je vaš najbolji meč u Partizanu? Poentreski ili sve? Generalno. Ove godine Alba Berlin, Pioniru. Omiljeni saigrač iz Partizana? Uf. Teško pitanje, zato što sam ih dosta izmenio. Ali, omiljeni sad, da mogu kažem sad, mislim, Milenko Tepić, sigurno. Novica Veličković. Ma, mislim, dosta, stvarno, sa svima sam bio dobar. Sa Tepićem sam bio super, jer sam se svaki dan s njim vozio na treningi, ja živjeli smo blizu. Na treninga, bukvalno smo cijelom bili zajedno. S Novicom i uvijek pijem kafu pre treninga. Tu su bili stranci, su samo bili super svi. Znači, Bore Talo, William Hatcher, Jamont Gordon, Alex Renfro, Jock Landale, stvarno su svi super. Koji je stranac bio najveći grobar? Boris Dalo. No, sigurno. Mislim, on je jedini skapirao tu ljubav Partizana od navijača. I on zna srpski. Mislim, eto. Da, zna, priča odlično. On, sigurno, eto, znači, mislim da je Boris Dalo, ako je
najviše osjetio, najveći grobar bio, a i najviše osjetio tu ljubav? Imate tri medalje, čini mi se, dva srebra i jednu bronzu iz mlađih kategorija u reprezentaciji. 13. evropsko, 14. i valjda dva svetska. Pre ne znam, 13. je bilo evropsko u Ukrajini, nesrećno. 14. je... 14. je bilo svetsko bronza i još jedna je bila, ne mogu setiti. To su bile dva godišta, koliko se ja sećam, za isto leto. Jeste. Očekujemo Vanju Marinkovića u A timu. Očekujemo. Ne znam šta bi ti rekao. To je samo na meni da se ja dokažem da budem u A timu i to je to. Srećom, konkurencija je sjajna. Da, nerealna. Pogotovo na dvojici. Da, ja sam baš nešto pričao sa nekim drugarom. Ovo je o tome stvarno nerealno, mislim ti kad pogledaš. Dobro, dvojka kjeca, eto gledaš. Ti bekove, to spoljne pozicije, to možeš navrežno sutra, mislim. Pa prevati prvi Bogdan Teo, Gagi Nedović, Lučić, mislim koliko hoćeš. Gudurić. Gudurić, da, mislim stvarno... Mislim, kad jedan prvotimac Fenerbahča nije siguran, da. 12, 13, da. 15, Ništa, kako bih nadamo se da će na svakoj poziciji biti takva i bolja konkurencija. Apsolutno, da. Absolutno. Ja da podsjetim još jednom naše gledaoce da će naredne nedelje košarke biti kao nikada, dolaze i kupovi, imamo i za vikend lige, NBA je tu svako veče, tako da odigrajte tiket, a oni koji budu pogodili kvotu 500 mogu da dobiju PlayStation 4. Pogledajte na našoj promo strani o čemu se radi. Vanja, hvala na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Pre svega vam u nastavku sezone želim zdravlje, a onda i uspeh, neki trofej do kraja sezone hvala. Poziv u reprezentaciju. Hvala, hvala puno. Hvala, poštovani gledaoci, što ste bili uz nas. Narednog ponedeljka, naredna Meridijan uživo emisija, a i do tada budite uz naš YouTube kanal, subscribeujte se i očekujte još sjajnih videa. Doviđenja.